Fudbaleri Javor Matisa u subotu 22. jula igraju prvo kolo Superlige Srbije u fudbalu na stadionu Javor Matisa protiv Čačanskog Borca. Ovo je duel dva velika sportska prijatelja, ali i velikih rivala na terenu. U klubskim prostorijama pred sam početak šampionata održana je konferencija za novinare. Srđan Vasiljević, šef fudbalskog kluba Javor Matis, rekao je da je u njegovoj ekipi sjajna atmosfera, svi igrači jedva čekaju da započne šampionat i Javor sigurno izlazi sa ambicijom da ostvari prve bodove u ovogodišnjem šampionatu. Sigurno da je tim spreman u svakom smislu te reči, i fizički, i psihički, i motivaciono, posebno što se ta utakmica diže na jedan viši nivo, to je derbi ovog dela Srbije i jednostavno očekujem da moj tim pokaže maksimum, da uđe odgovorno, disciplinovano i ono što se kaže, nada sve sa samopouzdanjem i da pokušamo da uradimo sve da napravimo pozitivan rezultat koji bi nam jako dobro došao u ovom momentu, posebno što je početak prvenstva, za neki budući vremenski period, za još bolji i kvalitetniji rad i normalno one utakmice koje će nas očekivati u ovom prvenstvu. Želeo bih da naglasim da mi nikoga nećemo da podcenjujemo, da nikoga nećemo da precenjujemo, znamo koje su naši dometi, znamo koji su naši kvaliteti i kroz jedan skroman odnos u svakom smislu te reči želimo da se predstavimo u najboljem svetlu. Vasiljević se osvrnuo i na prelazni rok. Pa kad je u pitanju prelazni rok i igrača koje smo mi doveli u ovom prelaznom roku, možemo da budemo zadovoljni da smo u tom periodu doveli Filipa Ivanovskog, napadača, takođe Aliju Krnića, mladog momka koji je došao iz Španije, inače je crnogorski državljanin, igrao u Crnoj Gori u dva, tri kluba kod njih i to je ono što smo mi u ovom prelaznom roku odradili. Jako je bitno da smo većinu igrača iz prošlog prvenstva uspeli da zadržimo. Imamo određenih kadrovskih problema kad je u pitanju zdravlje pojedinih igrača, ali sigurno da bez obzira kogod bude bio na raspolaganju, da će dati svoj maksimum i da će ući u utakmicu sa verom u pobedu, naravno i na kraju da tako i bude. Kad je u pitanju protivnik, znamo da ima određenih problema i oko registracije igrača i oko kadra, međutim, opet kažem, danas nema protivnika koga možete lako da pobedite, jednostavno morate da se potrošite, morate da date neke maksimume da bi na kraju rezultat bio pozitivan. Poštujemo boraca, respektujemo boraca, ali verujemo u svoj kvalitet i nadamo se pozitivnom rezultatu. Kapiten Ivanjičana Milovan Milović istakao je pred sam početak šampionata da svi oni koji budu došli da gledaju utakmicu između Javor Matisa i Čačanskog Borca neće baš puno videti kada je reč o nekom kvalitetu fudbala, jer ni jedna ni druga ekipa nisu u top formi u prvom kolu. Međutim, kako i on sam kaže, očekuje pozitivan rezultat. Očekuje nas teška utakmica, prvo kolo i komšijski derbi. Teško je da je neka ekipa u nekoj top formi u prvom kolu, iznenađenja su moguća. Ekipe su sličnog kvaliteta, Borcu je dosta igrača otišao iz kluba, međutim došli su novi ljudi upravo nova energija i sigurno će doći ovde da pobede ili da napre što bolji rezultat za njih. Mi sa druge strane moramo biti disciplinovani, hrabri i borbeni, da pokažemo na našem terenu da smo bolji od Borca, da uložimo posljednji atom snage i ne sumnjam da ćemo napraviti dobar rezultat.